godinama se takmičim na pub kvizovima, na kvizovima pri Srpskoj kviz asocijaciji i rešio sam da napravim neki korak dalje, da se oprobam na televizijskom sadržaju i da vidim kako će to proći. Bio sam iskreno izgubljen jer nisam očekivao da je to toliko ispraćeno i da je toliko ljudi to gledalo i apsolutno mi je drago što danas ta neka izgubljena vrednost toga da ti bude drago zbog tuđeg uspeha nije potpuno izgubljena. Takođe, ono što me iznenađuje je količina ljudi koje ne poznajemo, koji me pozdravljaju čak i na ulici. Nakon svega toga to je pokazatelj da ljudi to prate i to je jedna jako lepa stvar, što je takav sadržaj u centru pažnje danas. Jako puno faktora utiče na tvoj izbor sume koju ti tragač ponudio, pre svega toga ko je tragač, kako si ti raspoložen, koliko se uspešno nosiš sa tremom. To je jedan sjajan kviz da ti bude, da razbiješ led sa televizijskim pojavljivanjem. Pre svega kviz je timski, dakle nema tog takmičarskog naboja među učesnicima i svi smo tim. To je jako jedna lepa stvar i na ostalim kvizama nije prisutna jer se obično takmičari bore jedni protiv drugih, ali ovde onako 4 ljudi sa istim ciljem da pobedi tragača koji je protivnik po znacima navoda i svi imamo isti cilj, istu ideju, bodrimo jedni drugi i nekako je lakše da se pobedi trema i prosto mislim da je Potera dobar izbor za prvi kviz. Apsolutno dobra osnova, pre svega za neko širenje svog spektra opšteg znanja. Ljudi koji zanimaju puno stvari su će apsolutno na takvoj formi zabave uspeti da kako da kažem, zadovolje neku svoju potrebu za tim nekim pitanjima koje im prolaze kroz glavu i za svojom radoznalošću. Tako da odlična je podloga za sve, pogotovo za ljude koje kvizovi kao vrsta zabave i kao hobi interesuju, a čak i za ljude koji se ne bave sa tim je dobar način da se pre svega zabave, a potom i da upoznaju neke sjajne ljude i nauče nešto novo, tako da apsolutna preporuka. U trenutku emitovanja dobio sam poziv od majke i ona je panično mene nazvala, ne znajući više šta da radi i rekla bi da nestalo struje, da oni traže neki stream po internetu. To su bile jako smešno, ali srećom danas imamo tu opciju vraćanja na našim kablovskim uređajima, opciju vraćanja emisiju nazad, tako da ceo Futug je posle pogleda, dobio sam čestitke, tako da jako bi drago što taj nestanak struje nije upropastio moj nastup.